Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste nas primili u vašem domu. Hvala lepo što ste došli. Ovo je cveće za vas. Divno. Mada vi imate divan običaj da cveće poklanjate dalje penzionerima, budućim mamama u bolnicama. Tiršova, da. Tiršova, ali to nije jedino to. Clinical center gde majka je, kako da ne, to je. Dom penzionera Bežanijska Kosa i svi se obraduju. Da. Sveće je ljubav. Jeste? Da. Hoćete malo da sednemo pre nego što nam pokažete vaš dom? Hvala što ste nas primili. Svi kažu, da li je moguće da se od jedne zgrade koju zovu Mali Versaj napravi topli dom? Vrlo topli dom. Mi smo vrlo zadovoljni ovdje. To je kuća i živimo na prvi sprat. Imamo dobro trpezarija, mala kuhinja, ima veranda, gledamo kroz prozor, vidimo bašta. To je vrlo divno. I divan pogled za Košulja. Mi smo vrlo srećni ovdje. Ovo je mesto koje je često mesto na koje dolaze mnogi ljudi. I kad je slava, i kad je 60. rođendan koji se slavi 3 dana. Kako izdržite tako mnogo ljudi? Srpski običaj da se 3 puta ljubite. Mi smo imali velika slava. To je vrlo važno da slavamo svaki godini. To je nas 9. slava u naša zemlja. I mi smo bili zadovoljni da ovaj put je došao predstavnica Viktorija iz Švedske. Ona je lepa, topla i divna i ona je bila vrlo srećna. I Karl Gustav, koji je otac, i kraljica Silvija, oni su pričali mnogo kako je bio ovdje kad oni su došli za moj 60. rođendan. Nećemo o godinama. I ona je imala mnogo interes. I ona radi također kao moja supruga za humanitarno rad. I bilo je divno. Ali mi smo imali mnogo ljudi koji su došli. Ručak, 2 prijem. I prvo mi smo bili na crkva. Lepa crkva, naša crkva je divna, mala ali divna. I mi smo imali služba. Njegovo visoko prečenstvo Amfilohije je došao, metropolit Amfilohije je došao i mnogi vladike. Bilo je sjajno. Vaš suprug je pomenuo vaš humanitarni rad. Toga je puno. Ali evo, u vreme praznika je najlepše da se pomenu neka imena. Ja se sećam priče o devojčici koja se zove Dejana, koja je imala problem sa srčanim zaliskom, ali samo je upornost pomogla u tome da Dejana i danas bude ovdje. Puno hvala. Znate, kad ja sam bila mala, ja sam pitala moju majka, šta jedno treba da radi da budem srećna u život? Ona kaže, ako želiš da budeš srećna, treba da donese od tebe. To je bio naš život u mojoj kući. Moja majka, ja sam vidjela da moja majka je bila najsrećna kad je ona pomoć ljudi. Ona je bila divna. Ja kažem, majka, danas mama, ti se vrlo srećna, zašto? Ja sam bila za nekoliko ljudi da oni su bolnicu, ja pomoć ovo ljudi, to je vrlo dobro da kao jedno osjećam. I ja razumem kad sam bila mala da to je život. Život je da donese, ne da uzme. Zašto? To je kao, život je misija. Ali vaša misija je vidljiva, ne znam samo kako stižete na sva ta mesta. I mora da je potresno kad prođete kroz bolnicu i vidite jednu majku koja sedi u uglu i plače i čujete od lekara da su rekli da će njena ćerka živjeti samo još 7 dana. Šta se onda preduzme? Koga sve zovete telefonom? Prvo, ima linija za Bog. Direktna veza. Direktno. Šta je broj? Prvo ja kažem, molim vas, pomoćete ovo porodica, pomoćete mene da pomoć porodica. Zašto? Sa mnom ne mogu da radi. Treba da ima
blagoslavlji Bog, treba da ima prijatelji, treba da ima ljudi da ima isto interes, kao mi imamo interes da vidi da situacija da je teško za porodice, treba da ima odmah hitno attention. So je vrlo važno. So ja uvek vidi kako je situacija i ja mislim ko ja znam u svet. Najbolje lekari, najbolje situacija, ko ima avionom da mogu da pomoć, ko ima aparatas da mogu da pomoć, da li ima jedan avionom kao jat da mogu da ima da pomoć, da li ima prijatelji u hotelu da mogu da pomoć, ima prijatelji da ima bolnicu da mogu da pomoć. To je jedan